gošća ovog prvog Telepresa je Vesna Bratić, direktorka Niškog simfonijskog orkestra. Gospođo Bratić, dobar dan i dobrodošli u Telepres. Dobar dan, hvala, bolje vas našla. Evo, za nama je koncertna sezona Niškog simfonijskog orkestra. S obzirom da ste na njenom čelu, kako biste opisali, jeste li zadovoljni učinjenim? Pa ja sam veoma zadovoljna kako je u ovoj godini Niški simfonijski orkestar radio. Mi smo puno radili i mislim da je koncertna sezona 2013-2014 veoma uspela. Mislim da smo veoma dobro radili, iako manjka financija, iako smo morali da radimo u otežanim uslovima, kažemo otežanim, da se snalazimo, pošto ovaj financija sigurno nije bilo dovoljno da bismo održali 12 koncerata koliko smo mi održali od januara do juna. Bilo je planirano 10 premijernih koncerata, međutim mi smo održali 8-martovski koncert za jedno zajedničko druženje kolektiva Niškog simfonijskog orkestra, a onda smo održali i humanitarni koncert prošlog meseca pre završnice koncertne sezone i veoma smo na to ponosni jer je bilo puno publike koja je ulazila, izlazila i sakupili smo znatna sredstva za područja koja su ugrožena poplavom i za ljude koji tamo žive i sigurno ćemo to nastaviti i tokom septembra i nadam se da ćemo i od septembra nastaviti ovakvu koncertnu sezonu. Ono što je bilo novina u ovoj sezoni jeste da su mnogi ljudi otkazivali verovatno zbog malih honorara, ali sam ja ipak neke lične svoje kontakte upotrebila da dovedem neke druge ljude, tako da su ovde bili i naši umetnici, ali i ljudi koji su nastupili za polovinu od svojih honorara i za čak bez honorara, tako da smo uspeli da vratimo publiku, da publika, da sale budu pune i da budemo zadovoljni onim što se odvijalo. Normalno, dali smo nekako šansu i našim najmlađim umetnicima, umetnicima koji su imali 12 i 14 godine, to je Vanja Aćimović koji je držao svoj solistički koncert i takođe Đorđe Radevski i oni su zaista digli publiku na nogi i mislim da je to neka prava stvar afirmisati mlade neafirmisane umetnike. Vi ste već odgovorili delimično na moje sledeće pitanje, ali šta biste još izdvojili iz sezone koje je za nama, da tako kažem? Pa, možda bi mogla da izdvojim koncerte koji su ostavili ovako veoma veliki utisak. To je ovaj poslednji koncert na kojem smo imali petoricu solista, na kojem je dirigovao naš stalni saradnik Svilen Simeonov, koji za nama već 2 godine povremeno diriguje, ne stalno, ali ga muzičari veoma vole, to je odličan dirigent koji ume da napravi štimung, ume da napravi atmosferu, ume jednostavno da radi, ume da izvuče ono najbolje iz muzičara, tako da smo mi sada sa njim ostvarili taj poslednji koncert. Takođe bih skrenula pažnju na gostovanje Novickog, Anatolija Novickog, sa kojim smo takođe ostvarili izuzetne koncerte, pa i koncert sa Suzanom Kostić na kojem je nastupio Aleksandar Serdar i koji je privukao ogroman broj publike. I kažem vam, taj humanitarni koncert na kojem ste videlo mnogo ljudi koji nikad ne dolaze u simfonijski orkestar, ali koji su verovatno došli zbog pomoći, ali posle koncerta razgovor sa njima, gde su recimo neke gospođe baš onako govorile da jao, pa mi nikad ovde nismo bile, sad ćemo stalno dolaziti, ovo je zaista predivno. Septembra vas očekuju horske svečanosti. Jeste li već počeli sa pripremama? Ne, horske svečanosti nas očekuju ranije. Horske svečanosti će biti jula meseca. Da, jula meseca. Mi smo sada na maloj pauzi od nekoliko dana i krećemo sa radom za pripremu horskih svečanosti. Horske svečanosti će trajati od 3. do 6. jula, ali to ne radi Niški simfonijski orkestar, to radi Niški kulturni centar. Međutim, mi ćemo biti gosti na horskim svečanostima i to na samom otvaranju. Bićemo gosti povodom 100 godina od Prvog svetskog rata 1914. sad je 2014. tako da ćemo izvoditi isključivo srpske kompozitore. Normalno bit će tu Marš na Drinu, bit će Grlica i bit će još neke kompozicije. Nastupit ćemo sa horom iz Beograda, pratit ćemo jednu kompoziciju našeg kompozitora Svetislava Božića i
znači jedno polasatno, 20-minutno do polasatno predstavljanje Niškog simfonijskog orkestra na horskim svečanostima u Nišu i to 3. jula. A oktobra, ajde, ispravite me ako grešim, čekaju nas jubilarne 40. Niške muzičke svečanosti. Ne, ne grešite, odlično ste rekli, tako je. Šta od vas možemo tu da očekujemo? To je jubilej koji nije... Jeste. Mi ćemo početi koncertnu sezonu septembra meseca, verovatno ćemo održati još jedan humanitarni koncert. Ja sam sada upravo u kontaktu sa Milošem Mihajlovićem, jednim od odličnih pijanista niških koji je trenutno profesor u Beogradu i možda ćemo održati jedan humanitarni koncert pre otvaranja koncertne sezone koja će biti 26. septembra, a odmah oktobra, negde u drugoj polovini, očekuju nas te Niške muzičke svečanosti. To će biti 40. jubilarne Niške muzičke svečanosti i ja u ovom momentu zaista mogu da kažem ko su gosti, jer je savet to i prihvatio. Znači, na otvaranju će biti Boris Kraljević, Sung Hee Park, koreanska sopranistkinja i Luka Testa, italijanski dirigent, koji će otvoriti i to će biti zaista pompezno, jer ova koreanska solistkinja zaista peve one lirski soprani, peve one najpoznatije arije koje teško, retko čujemo u Nišu. A za zatvaranje je opet Niških muzičkih svečanosti najveći svetski flautista Emanuel Pai. Mi smo imali sreću da dobijemo Emanuela Paija, on će održati dan ranije nego što nastupa u Nišu koncert u Skoplju i pravo iz Skoplja će doći kod nas, a moram da kažem da smo tu imali veliku pomoć, to je, znate, kad je neko svetski, on je i skup i puno vredi i mislim da će ovo biti prepun koncert i mislim da će se tražiti i karta više i mislim da će i oni koji ne dolaze na koncerte prepoznati ovo ime i sigurno doći. Nažalost, mi ćemo taj koncert najverovatnije morati da održimo u Niškom simfonijskom orkestru, jer ne možemo da platimo sale i tako dalje, to nije predviđeno planom iz prošle godine, ali sam sigurna da će sala simfonijskog orkestra biti prepuna, bez obzira kolika bude cena karte, jer zaista se radi o svetskom muzičaru. Pa, to se i logički ima slučaj da bi tako i trebalo da bude. Pa, sigurno, sigurno. I onda nas još očekuju 2-3 koncerta, normalno novogodišnji koncert, kako radimo i svake godine. I ove i prošle godine smo mi napravili 2 novogodišnje koncerte, smo imali toliko interesovanja, ljudima se to jako dopalo. Ja mislim da ćemo možda i ove godine uspeti da napravimo ta 2 novogodišnja koncerta, mada u ovom momentu imamo planiran 1, ali vidjet ćemo kako će publika tražiti to od nas. O tom potom. O tom potom. Gospođo Bratić, hvala puno što ste izvolili vreme i bili gost Telepresa 1. Hvala vam. Bila je to Vesna Bratić, direktorka Niškog simfonijskog orkestra.